Na pitanje kako se rešiti peruti u kosi. Ja sam o tome pričao, ali evo mogu da ponovim, znači bitno je da se zdravo živi, bitno je da se kosa pere svaki dan vodom, može da se koristi pored vode ceđ, znači koji se pravi od pepela, od drvenog pepela drveta koje je izgorelo. Ima na internetu recepti kako se pravi, vrlo jednostavno, ja sam snimao i video kolumnu o tome, ima i da se kupi ceđ i potrebno je da se ušpricava jedna tinktura, ona se ušpricava, kada se kosa opere, može i na suvu kosu, znači na kožu kose, ne na kosu, nego razdvoje se ovako dlake i onda se tu ušpricava po celoj koži glave, zove se antiperut, jedna tinktura, a može da se nabavi preko sajta ipmproizvodi.com i problem se rešava, ali mora kosa se pere svaki put kad se oznojiš. Ako se u toku dana oznojiš 2 puta, 3 puta, treba da kosu pereš, ali vodom, ne sa šamponom. Šamponi su jako štetni za kosu, jer isušuju kosu. Isušuju koren dlake. To je hemija, to nije dobro za korišćenje.